Svaki srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov. Budite uvek u top formi. Centar Regenesis za prevenciju, rehabilitaciju, sanaciju i brzi oporavak sportista i rekreativaca od povreda mišićno-skeletnog sistema, zglobova, ligamenata, tetiva. Pozovite Regenesis 011-2382-441 ili 064-945-4607. Dobar dan i dobrodošli. Prva sreda kada se družimo u okviru emisije Isceljenje i samoisceljenje. Prilika da i ove srede uživate zajedno sa nama, ali i da nam postavljate pitanja. I svakako i ove srede domaćin, kao i svake srede do sada, Jordan Kostadinov. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, Jordane, osvrnut ćemo se na početku ovog našeg druženja malo na prethodnu godinu i na gostovanja i na same naše gledalce koji su, pretpostavljam, već imali prilike da dođu kod vas i da se negde upoznaju i, pretpostavljam, podele s vama iskustva i kako su vas videli na televiziji i kako su se odlučili da dođu kod vas. Pa jeste, može da se kaže da je dosta, mislim, uticala ova emisija na tako prezentiranje programa isceljenja i uopšte načina i, može da se kaže, onih alternativnih načina isceljenja. Potrudili smo se negde da ih zainteresujemo, da ne budu previše skeptični, da nešto probaju novo, je li tako? Pa drugačije jesu. I da nekada kada nema izlaza, zaista je važno da se okrenu i alternativnoj medicini, koja ima zaista mnogo mogućnosti da im pomogne. Pa u principu trebalo bi da postoji saradnja između alternativne i zvanične medicine. To je ono što bi trebalo i što najbolja kombinacija, al tako. I u tom pravcu i se kreće, mislim, uopšte svetska tendencija je u tom pravcu i to je neminovnost. Mislim, postojale su indicije još pre nekoliko desetina godina da se takva neka integracija desi u svetskim zvaničnim krugovima, ali se zbog nečega to nije dogodilo. Međutim, sad je već se osjeća jedna opšta ekspanzija. Priznaju se takozvani alternativni načini lečenja, što ja zovem oblast iscelenja, tako da sve više i više to probija i sve više i više, recimo, se taj moto da iscelitelji treba da budu lekari, a lekari treba da budu iscelitelji, što znači iscelitelji bi trebalo da se pobrinu, da prate naučna saznanja savremene medicine i uopšte nauke, i lekari bi trebalo malo da izađu iz tih strogih okvira i jednostavno da shvate da postoje neke druge opcije koje su postojali hiljadama godina. Svakako. Prezvanične medicine. Mi smo se odlučili da danas tema bude integracija svesti, jel tako? Na koji način naša svest sve može da nam pomogne, a na koji način i da nam odmogne, jel tako? Pa kao prvo, taj aspekat svesti ili mentalni aspekat ili aspekat ono psihe, kako se ono obično kaže, je u medicini vrlo novog porekla. Može da se kaže da je to negde zadnjih 20 godina počelo da izlazi kao nešto ono da se priznaju ti psihosomatski karakter različitih oboljenja i sve više i više da se priznaje uticaj psihe na ili ljudskog ponašanja ili uopšte neke ljudske, recimo, ljudskih emocija, ljudske duhovnosti na tok oboljenja i na učešće u tom procesu ozdravljenja, što mi kažemo iscelenja. Sad smo mi prihvatili to kao nešto normalno. Znači, svakodnevno se priča sve u mozgu, kao sve u glavi, sve utiče. Mislim, priznajemo svi, i lekari i pacijenti, da mnogo toga je posledica našeg psihičkog stanja. Ali, mislim, kao što sam rekao, mnoge stvari vrlo teško probijaju zvanično. Evo i ovo je jedna od tih stvari. Mi smo svakodnevno se naučili
da tako nešto prihvatamo kao normalno, ali evo recimo još pre 10 godina to je bilo bauk sa zvaničnom medicinom. Znači psiha uopšte ne utiče. Se nije povezivano. Smatralo se da su to sve neki elektrohemijski procesi i da treba da se utiče na telo, a psiha je neka periferna stvar koja jednostavno ne utiče toliko mnogo na stanje našeg organizma. E to se sad drastično promenilo. Recimo evo i psihologija se kao nauka razvila u mnogome posljednjih godina, posljednjih decenija, tako da se to sve više i više poštuje. I to bi bio jedan kanal vrlo bitan koji bi mogao da da integriše takozvanu zvaničnu i onu alternativnu medicinu ili oblast iscelenja, jer se na taj način priznaje, znači, uticaj ljudske psihe, a čim se priznaje ljudske psihe, to je nešto što ne može egzaktno naučno nikad da se potvrdi. Prema tome mora da se priznaju neka delovanja koja su izvan našeg shvatanja uopšte naučnog. Često čujemo da ljudi kažu, ma ja sam mentalno jaka osoba, šta god da mi se desi, nekako bi to prebrodio i prešao preko toga i išao dalje i ostalo, ali kada se dogodi taj trenutak saznanja da ste možda oboleli od neke bolesti i slično, mnogo toga se menja, ali tako svi različito reaguju na to saznanje. Pa u principu to što ja imam običaj da kažem, a i što jeste, mislim, mi uopšte ne cenimo ono što imamo. Uvek kažemo da je zdravlje najbitnija stvar, ali recimo zdravlje uopšte ne cenimo dok se ne razbolimo. Kao što narod kaže, znači zdrav čovjek ima mnogo želja, a bolestan čovjek ima samo jednu. Međutim, što se tiče uopšte stanja ljudskog bića, još uvek se prenabreguje to da prenabregala da je čovjek jedno kompleksno biće koje se ispoljava kroz na različite načine. Znači, prema našem učenju postoji ta sfera tela, sfera duše, sfera duha i na osnovu toga, znači, ljudsko biće se ispoljava na različite načine. Vrlo bitna je ljudska svest. Pre svega ljudska svest koja na neki način integriše, generiše ljudsku psihu. Znači, treba da znamo da je ljudska svest u principu dezintegrisana, raslojena. Tako da je vrlo bitno da se shvati da bi trebalo da se desi ili da se stremimo ka toj integraciji svesti. Treba da shvatimo da kao što smo mi kao biće ispoljavamo se u te tri sfere, znači sfera tela, sfera duše, sfera duha, isto tako se i naša svest je raslojena. Na osnovu toga naše mentalne manifestacije, ispoljavanje i tako dalje. Tako da bi trebalo da se stremimo da integrišemo te naše sfere i da integrišemo našu svest, što znači da dostignemo to stanje samosvesti. U tom slučaju bi mi bili celoviti i shvatili bi da je naše mogućnosti i potencijali su neograničene kad već smo u toj sferi, recimo duha, u duhovnoj sferi. Kada ste rekli stanje svesti, pretpostavljam da ljudi kada dođu kod vas, da i tekako kroz razgovor možete da primetite i svesnost pacijenta i njegovu, da kažemo, mentalnu snagu i koliko je spreman da se bori i na koji način vi možete da mu pomognete i da ga usmerite i šta to treba da promeni. Pa ta takozvana mentalna snaga ili ono, to bi moglo da bude odraz recimo volje. A volja kao takva bi trebalo da bude odraz recimo čovjekovog ljudskog ega, a to bi se opet svelo na recimo neka manifestacija ponosa ili možda egocentričnosti i tako dalje. Tako da ta mentalna snaga... Ima veze sa karakterom, jel tako? Pa ima veze sa karakterom, ali karakter je nešto što se formira i nešto što se manje više menja. Međutim, to kad kažemo da čovjek ima recimo jaku volju, jak ego ili ono samouverenost, to uopšte ne mora da znači da je njegova svest integrisana. Baš suprotno, može da znači da je baš on na tom stadijumu praktično svesti tela, na nekom egoističnom stadijumu i da prosto ne vidi stvari malo šire. Tu bi trebalo da se svest proširi, da se shvati da prosto mi sa jedne strane jesmo vrlo bitni u ovom svetu i uopšte recimo u svemiru, zato i postojimo, mi smo Božja bića koja su vrlo moćna, ali sa druge strane mi, ta naša individualnost i potenciranje sobstvene individualnosti, sobstvenog ega ne bi trebalo toliko da se glorifikuje,
Zato što u suštini takvo nešto, kad malo dublje razmislimo, i u suštini i ne postoji. Ličnost kao takva ili ono neki ego kao takav ili neki značaj. Mi smo praktično povezani između sebe. Cela naša vrsta je povezana između sebe, a i sve vrste su povezane između sebe i čitav svet i čitav univerzum je povezan između sebe. To je osnovna ta paradigma koja je, može da se kaže, stotinama godina ono plasirana, pogotovo na zapadu, da se sve dešava lokalno, da ništa što se dešava na jednom mestu ne zavisi jedno od, mislim, nije povezano, da su ono ta povezanost između uzroka i posledica nekog lokalnog karaktera koji ne utiče na globalna zbivanja, ali sada smo svedoci šta se sve dešava. Mislim, ne možemo da utičemo na neke globalne stvari. Mislim, ne možemo da kontrolišemo globalne stvari ako mislimo da ih kontrolišemo. Sa druge strane, ništa što se dešava na jednom mestu nije ono izolovano i nezavisno. Kako vi utičete na stanje svesti vaših pacijenata? Da li je to razgovor najbitniji? Pa mi imamo program integracije svesti. Znači, imamo program integracije svesti koji sledi nakon harmonizacije ovih ostalih ljudskih sfera, koji su, znači, sfera tela, sfera duše i sfera duha. U tom programu za duh je taj program integracije svesti, a pre toga bi trebalo da se, znači, harmonizuje sfera tela, što znači preko masaže, ishrane, kretanja, sfera duše, znači energetska sfera, preko, znači, balansiranje te energije i balansiranje emotivnog stanja ljudskog bića, i tek onda prelazimo na tu manje više duhovnu sferu, ali nekad i često puta radimo kombinovano, zato što bi trebalo da uključimo sve te tri sfere. Kao što znamo, ljudski duh je vrlo moćan. To priznaje više i nauka i medicina. Dešavaju se čudesna iscelenja, odnosno čudesna iscelenja, izlečenja koja nisu uvek posledica nekog uticaja, recimo, iscelitelja. Čovek nekad i sam. Jeste, ima prakse, ima slučajeva u medicini kad su lekari prosto zaprepašćeni. Kako se sad to desilo? Pacijent je, recimo, u komi dugo godina, 5-10 godina, mozak mu je oštećen, bukvalno, znači, medicinski gledano, on je mrtav čovjek, odražavaju ga na aparatima, međutim, odjednom se čovjek probudi i počne da deluje manje više normalno. Ili nakon paraplegije, kad mu je sve oduzeto, jednostavno nema šanse, nema objašnjenja, i nakon nekog vremena jednostavno počne čovjek sam da mislim, da se regenerišu te veze, ti nervni putevi, i počinje polako da svoje ekstremitete pokreće i počinje polako da se oporavlja. Znači, to su takvi slučajevi koji su prosto neverovatni, ne mogu da se objasne, a manje više svakodnevno smo svedoci toga. To su, da kažemo, neki onako ekstremni slučajevi, a tek pogotovo koliko naša psiha može da utiče, ukoliko je neka manje ozbiljna bolest u pitanju, to je i tekako potvrđeno. Tako? Pa jeste, to je već priznato. To je već priznato i tekako, zato se tu integriše. Evo, postoji psihologija, postoji psihijatrija, neurohirurgija i neurologija, i tako da sve je to tako nekako raslojeno. A negde se naše ljudi teško odlučuju za taj korak, čini mi se, i uvek ne prihvataju da im sa te strane treba pomoć i da porazgovaraju sa nekim, da se posavetuju, i stručni pristup, da ne razgovaraju samo u okviru porodice i da misle da možda neko drugi može da im pomoći. Pa kad je u pitanju naša svest, kad je u pitanju naša psiha, kako vi kažete, onda smo mi svi manje više smatramo da smo dovoljno pametni, inteligentni, poznajemo sebe i na određeni način bojimo se tog pauka, da se ne dešava nešto, neki poremećaj psihe, nešto što bi moglo da nas okarakteriše kao nepogodnu ličnost i sa nekim tako nepopularnim imenima da nas nazivaju. Međutim, treba da shvatimo da kako postoje poremećaji na telu koje ne možemo sami da rešimo,
iako je naše telo, naš organizam vrlo moćan, znači mnogo toga on rešava svakog trenutka, ali postoji i tekako poremećaj koji ne možemo sami da rešimo, znači obratimo se lekaru ili iscelitelju. Isto tako postoji poremećaj u našem duhovnom, duševnom životu koji, ili u toj sferi emocija, psihe, koji ne možemo sami da rešimo, tako da tu nije nikakav niti bauk, niti problem, niti to znači da smo nešto ludi, poremećeni i tako dalje. To su normalne stvari. E, i znamo kada se dešavaju veliki lomovi u svačijem životu, teško se prelazi preko nekih stvari, teško ljudi smognu snage da nastave dalje, da vide neku svetliju stranu, da probaju da nađu neke druge interesovanja i nekada se teško izvuku iz tih depresija. Lomovi se dešavaju, što kažete, to je znači praktično stres. Stres je jedno stanje kada jednostavno sistem ne može da izdrži, sistem pukne i to se odražava i psihički i fizički. U stvari to je pre svega ono psihičko, duhovno stanje, ali se i tekako odražava fizički. Zašto se odražava psihički? Zato što u tom stanju, u tom slučaju, jednostavno monitoring nad našim telom opadne sa strane našeg sistema samoiscelenja ili sa strane našeg imunobiološkog sistema i jednostavno ono što već postoji na telu kao problem, to se i tekako ispoljava, drastično se ispoljava u tom slučaju. Međutim, to se isto tako ne dešava odjednom, kao što se odjednom ne dešava recimo i ukućenje, kao što se odjednom ne dešava srčani udar ili nešto tako. Znači, postoje određeni znaci, simptomi pre toga na koje mi uopšte ne obraćamo pažnju. Kao što ne obraćamo pažnju na to kad nas zaboli nešto kičma ili zaboli nas nešto noga, ruka i tako dalje, i posle to pređe, pogotovo kad smo mlađi, prođe i tako s vremenom ne obraćamo pažnju na to. Međutim, kad dođu poznije godine ili kad dođe to takozvano stresno stanje, u tom slučaju se drastično to ispolji i onda se dešava ta ukočenost ili neki teži poremećaj uopšte na lokomotornom sistemu. Isti takvi simptomi postoje u toj sferi duha. Znači, dešavaju se neki poremećaj i razmišljanja, percepcije, depresivne, i postepeno prihvatamo tu neku psihozu bolesti. Krijemo se iza toga. Često puta se dešava da jednostavno pacijenti prihvate tu neku psihozu. Kad su u nekom takvom stanju nemoći, duševne, duhovne nemoći, i oni jednostavno traže dijagnozu. I obično, ako traže ono što tražimo, mi i nađemo. Znači, ako smo u toj psihozi, onda nam nađu da imamo neku autoimunu ili degenerativno obolenje ili sistemski poremećaj i tako dalje. I onda se mi uhvatimo za tu dijagnozu i onda smo gotovi. Prosto upadnemo u tu psihozu i nema izlaza. Kada ste pomenuli da svakako postoji pomoć i sa medicinske strane, ali i sa ove alternativne, koliko se alternativna razlikuje od... Pa, alternativna ili ta oblast iscelenja se razlikuje po pristupu i po tretiranju. Prvo posmatra se pacijent celovito. Svakako se posmatra celovito, ne posmatra se parcijalno. Znači, medicina je previše isparcijalizowana. Ja ne kažem da je to nešto sad štetno, nepotrebno i tako dalje. Treba da postoje ti oblasti stručnosti. Međutim, čovek je celovito biće. Predstavlja organizam, predstavlja kompletno biće. Sam organizam, znači na nivou tela i na nivou duše, odnosno vitalne energije, je jedna celina. Ne može da se posmatra posebno. A isto tako postoji i neka duhovna sfera koja je nadgradnja, znači sfera smisla, sfera kreativnosti, pre svega kreativnosti. Mi smo kreativna bića, ukoliko ne ispoljimo svoju kreativnost, jednostavno naš život nije osmišljen. To se uopšte ne uzima u obzir kao nešto objektivno i realno, a i tekako je bitno. Znači, mi ukoliko se ne osjećamo ispunjenim, ukoliko ne ispoljimo svoju kreativnost, to se svakako odražava na naše emocije, to se odražava na naše telo i tako dalje. Tako da bi moralo da se shvati da tu postoje stvari koje jednostavno ne mogu naučno da se objasne. Veliki, mogu da kažem, ne nedostatak, nego ne znam, možda greška u praksi, jeste to što u zvaničnoj medicini se
previše je to isparcijalizovano i to je dobro što je isparcijalizovano, međutim kad se ono, trebalo bi da postoji jedan, recimo, ili jedna struka, to bi možda bila ono, specijalista opšte medicine, koji bi sve to gledao kao celinu. Ali to se u praksi ne dešava, vrlo često se ne dešava. Zašto se ne dešava? Zato što oni između sebe neće kao da ulaze u svoje resore, kao mislim... Ne mešaju se u mišljenja kolega, ali tako je. Da se ne mešaju, da nešto, da se ne zameraju vamo tamo, ali trebalo bi da postoji, kao što uvek kad se radi timski, postoji jedan koji recimo vodi tim i taj bi trebalo... I znamo da je više glava uvek pametnija. Jeste, više glava su pametnije, ali opet mora neko da sve to kontroliše, sintetizuje i sve to neko treba da rukovodi. Jer mi svi možemo da budemo pametni, ali ukoliko nismo usmereni, ukoliko ne postoji neko ili nešto, program ili rukovodilac tima koji će sve to da kanališe i da donosi odluke i da gleda situaciju globalno, mi nećemo da uspemo. Svako će da tera na svoju stranu i ništa od svega toga. Pacijent će najviše da nastrada, jeste. Tako da bi trebalo da se gleda sve to kao jedna celina. Znači u našoj toj oblasti takozvane alternativne medicine, uglavnom se pacijent gleda kao celina. Znači, osnovna pretpostavka i premisa jeste to da sve što se dešava na telu je bitno i značajno i da sve je povezano sa svim. Signali, jel tako? Ne postoji, jeste, ne postoji nešto što nema veze sa drugim. Često puta se dešava, kaže, boli me noga, pa to nema veze sa glavom ili nema veze sa rukom ili nema veze sa ovim onim. Idi kod ovog, pa idi kod onog, pa idi ovamo, onamo i na kraju prosto čovjek se zbuni. Znači, mi nastojimo da gledamo da sve što se dešava, sve je povezano i sve ima neke veze, znači ili refleksogene ili neke druge veze koje je možda suptilna, prikrivena, ali postoji. To je jedan aspekat. Drugi aspekat je samo vreme. Samo vreme koju posvećujemo. Znači, jednostavno u takozvanoj alternativi se pacijentu posvećuje više vremena. Takva je... Mislim, u principu praksa, pa nije samo pristup, nego i takva praksa, mislim, možda zbog toga što je manje priznata i manje cenjena, pa jednostavno imamo više vremena. Mora da se izbori, da. Ali mislim, mora da se shvati, ne možemo za 5 minuta mi da rešimo problem čoveku, niti za 10 minuta, niti za 15 minuta. Recimo, kad primimo čoveka, svaki čovek je individualan, pogotovo ako ne pratimo njegovo stanje, recimo, duže vremena. Koliko god bili mi sposobni, ono, educirani i sve to, ne možemo jednostavno za 5 minuta, za 10 minuta, ne možemo da rešimo ili da sagledamo situaciju. Situacija je vrlo kompleksna. Isto tako, vrlo često se dešava da mi uopšte ne posmatramo pacijenta, odnosno u zvaničnoj medicini se to dešava, da uopšte ne posmatraju pacijenta, nego gledaju rezultate. Samo kartone, papire, jasno. Jeste, gledaju snimke, rezultate, analize i tako dalje, onda mišljenja raznoraznih kolega i sve to, i na osnovu svega toga grade neku sliku, daju terapiju, a uopšte pacijent, recimo, niti ga i ne pogledaju, ili u nekim slučajima i čeka ispred vrata tamo. Znači, to je ta razlika što u toj takozvanoj alternativi više se obraća pažnja. Znači, radi se sa čovekom sat vremena, 2 sata, 3 sata. Znači, kad se više obraća pažnja čoveku, onda se i rešavaju problemi više, a i treba da shvatimo da svakom pacijentu je potrebna pažnja. I negde vaša posvećenost u svemu tome je jako bitna, jer upravo dajete tako svakom pacijentu ponos. Pa to jeste tako, ali vidite, tu su i sistemski problemi. Nije to da lekari nisu posvećeni, nego jednostavno takav im je sistem. Sad on ima u čekaonici 20-30 ljudi i šta da radi čovjek kad mu je to tako? Za svakog mora toliko da odvoji vremena. Kad mu je to tako, recimo, koncipirano u samoj medicini. I jednostavno ne sme to da radi, jer bi se ono otklonio od tog sistema, sistematizacije, plana i tako dalje. Tako da, mislim, to ja uvek kažem, to je više sistemski problem nego problem same medicine i samih protagonista medicine, odnosno stručnjaka, lekara i tako dalje. Oni su vrlo dobri, evokventni, educirani i sve to. Jeste, čim su se za taj poziv opredelili. Jeste, da, u većini slučajeva su se opredelili, jeste, za taj humani poziv i to rade stvarno
onako kako treba, ali jednostavno ljudi ne mogu da se posvete. To je taj sistem. Recimo, oni imaju plan, mora danas da primiš 20-30 pacijenata i šta da radi čovjek. Svakako. Znamo koliko autosugestija može da nam pomogne u raznim sferama našeg života, što ukoliko smo bolesni, što ukoliko imamo neki poslovni plan i ljubavni i ostalo. Kako da uspemo da autosugestijom pomognemo sebi? Autosugestija može i tekako da pomogne. Tu je poznati slučaj placeba. Znači, kada ubedimo sebe da nam je... Pa ne kad ubedimo sebe, nego kad to je već druga stvar. U stvari to mu dođe kao sugestija, taj placebo. Zato što ako imate vi poverenje u nekoga i verujete recimo u lekara i kad vam on prepiše određeni lek i kaže ovo je sigurno dobro za to, vi ste ubeđena i jednostavno kad pijete to, to na vas tako deluje zbog te vaše sugestibilnosti, a možda vam je on dao recimo neki vitamin ili nešto što uopšte nema veze sa tim. Jeste, ali bitno je to što, evo ta psihoza bolesti, kad smo mi ubeđeni da smo bolesni, jednostavno onda, a lekar vidi da čovjek u stvari nije bolestan, nego je samo ubeđen da je bolestan, onda ide ta... Hipohondar, je li tako? Tako ih je nazivaju. Onda ide ta primjena tog placeba manje više. Međutim, autosugestija je vrlo moćna, sa druge strane je i vrlo opasna ukoliko se ne radi onako kako treba. Zato mi insistiramo na samospoznaji. Pre toga imamo taj program samospoznaje. Čovjek treba prvo sebe da shvati, da upozna, da shvati šta je ono što je bitno za njega i tek onda da primeni te moćne metode autosugestije, recimo, ili afirmacije, ili recimo kreativne vizualizacije i tako dalje. Pomoću tih metoda bi čovjek mogao da sebi sugeriše i da sebe usmeri, da promeni i svoje biće i svoju stvarnost i svega toga i tekako. Mislim, to su vrlo moćne metode i tehnike, ali pre toga bi trebalo da shvatimo šta je ono stvarno što mi želimo. Znači, ne možemo mi da idemo protiv svoje stvarnosti, protiv svojih objektivnih mogućnosti, protiv sklopa svoga bića, protiv svoje suštine. I jednostavno da primenimo, recimo, autosugestiju, da sugerišemo sebi nešto što nije u skladu sa nama. U tom slučaju ćemo da zastranimo praktično. Sve više knjiga koje se bave tom temom autosugestije, i jel može kada pročitate neku knjigu o tome da uspete da shvatite kako da je primeniti? Pa može, manje više može, ali sad zavisi kako je to obrađeno i dosta često se dešava da su to neki saveti ili neke tendencije koje su izvučene iz konteksta, pa se to onako parcijalno dešava i sve to. Opet da pomognem, znači sam metod može da bude kontraproduktivan, mada i ti metodi u tim knjigama nisu prikazani onako kako treba. Same tehnike, to su znači tehnike i metodologije koje su sami po sebi vrlo moćni. Kako da se dođe do određenih stvari i kako nešto da se postigne. Stvar je u tome što sa jedne strane to nije niti malo prosto i jednostavno, znači treba čovjek tome da se posveti, a trebalo bi da zna kako se to radi. Teško da se to objasni tako, mislim, u knjigama, mada i tekako može da bude korisno, inspirativno i ono da pokrene ljudske emocije i onu njegovu ljudsku, odnosno snagu. Međutim, opet da potenciramo, treba prvo da znamo šta hoćemo. Mi vrlo često ne znamo šta hoćemo. Ne znamo ni šta nećemo. Pa razume se, ne znamo ni šta hoćemo, ni šta nećemo, evo pogotovo žene. I u tom slučaju se dešava da jednostavno poželimo nešto što nam je nametnuto ili nešto što se smatra da je to tako i da to tako je opšto prihvaćeno, pa i mi sad želimo to što svi žele ili to što nas na neki način su nas usmerili, instruktuirali da to želimo i da smatramo da je to nešto što je ispravno, onda se tome posvetimo, pa kad to postignemo, shvatimo da to nije uopšte nešto što nas ispunjava. Onda se dešava to krah ličnosti. Kad shvatiš da si radila nešto celog života što uopšte tebe ne ispunjava, što i bez obzira što svi smatraju recimo da si uspešna, međutim ti jednostavno nisi zadovoljna od sebe, od svog života. Onda se javlja frustracija, depresija i problem. I često čitamo po novinama kako velike zvezde, uspešne, često zapadaju u različite depresije. To je to.
kao što kaže, evo, Đorđe Balašević, džaba bili vinogradi i imanje i sve kada nisi sa onom koju voliš. Svakako. Koliko se često dešava da dođu pacijenti da smatraju da imaju neki problem, da ih nešto boli, a kada radite sa njima, shvatite da je to možda sve više iz glave, ili tako i njihova neka pretpostavka, i osjećaj da ih nešto boli, a u stvari nemaju nikakav fizički problem? Pa manje više, dosta toga je u principu iz glave. I ti takozvani fizički problemi su opet u suštini iz glave, mada treba da shvatimo da nije to ono bukvalno glava. Recimo, u sferi tela spada i mozak, koliko god je on sofisticiran i razvijen i nervni sistem naš i sve ono što se dešava u našem telu. Međutim, tu postoji sfera duše, sfera emocija, koja na neki način nije baš u našem telu, nego je neka sinteza. Sfera duha je neka sfera, kako da kažem, nadgradnje, kao neka aura. Znači, nije to u sklopu našeg mozga. Naša kreativnost i naša intuitivnost, apstrakcije, generalizacije i saznanja do kojih u principu dolazimo nisu direktna posledica, recimo, strukture našeg mozga, rada našeg mozga i tako dalje. To tako treba da se shvati. Znači, mnogo šire. Često puta se to dešava, da je čovek umišljen. A bukvalno je to tako. Koliko se mi mislimo ono što tražimo i prema čim se stremimo, mi to dobijemo. Narod lepo kaže, ako tražiš Boga, naći ćeš Boga. Ako tražiš đavola, naći ćeš đavola. Znači, šta tražimo, to dobijemo. Ukoliko imamo neku psihozu, bolesti, i sklonost prema tome, mi ćemo jednostavno da ubedimo sebe da smo bolesni i mi ćemo stvarno da se razbolimo. Jer mozak stvara stanje koje, mislim, stanje svesti prelazi na naš mozak i to prelazi na naš organizam, na naše telo. Ukoliko smo mi ubeđeni da smo zdravi, jaki, moćni, da smo Božja bića kao što jesmo, onda jednostavno bolest će da nas zaobiđe. Da, vrlo, svakako uvijek se trudimo da damo puno korisnih savjeta našim gledalcima. Nadam se da bar jedan deo od toga prihvate i primene, kako na sebi, tako i u svojoj porodici. A ono što je najbitnije jeste da zaista se ne plaše da potraže pomoć, savjet pre svega. Svakako ja ću pomenuti da u gornjem uglu imate broj telefona centra Regenesis za sva vaša pitanja, za sve ono što možda ne želite da iznesete u okviru emisije, imate neke nedoumice, da li može da vam se pomogne, na koji način i slično, svakako možete da se obratite za pomoć. Magijsko delovanje, na koji način, kako da nam pojasnite malo? Pa magijsko delovanje, evo, na tom principu, recimo, sugestije. I autosugestije u principu najviše, mada se to dosta tako zloupotrebljava. To je pre svega zbog toga što mi ne poznajemo sebe. Znači, naša svest nije integrisana. Ne znamo šta mi u stvari predstavljamo. Mi sebe gledamo samo kao telo, ne poznajemo svoju dušu, odnosno svoju vitalnost, svoju vitalnu energiju, svoje emocije kao posledica toga. Ne trudimo se da ih shvatimo, razumemo, kontrolišemo i tako dalje. A još manje sfera duha, znači sfera vere, nadgradnje, spoznaje, kreativnosti pre svega i tako dalje. Tako da prosto ne znamo kako svet funkcioniše i kako mi funkcionišemo. Zbog toga smo one neobjašnjive stvari koje imaju svoje objašnjenje smatramo kao nešto magijsko, kao nešto nadprirodno, kao nešto ovako, onako i tako dalje. Sad mi nismo svemoćni i ono bezgrešni i večni, ali ipak za sve postoji neko određeno objašnjenje. Svakako to objašnjenje nije naučno, nije egzaktno. To je ono što je bitno da se shvati. Znači, evo, recimo, naše emocije postoje, ne mogu naučno da se objasne. Mada su to pokušavali na izvestan način, znači, delovanjem određenih hormona, neurotransmitera i tako dalje. Međutim, ne može baš da se utiče i da se kontrolišu naše emocije. Pogotovo je isto tako i naša duhovna sfera. Ono što je bitno da se shvati, ne može da se utiče na naše emocije sa materijalnim sredstvima. Ne može da se utiče na našu duhovnost sa materijalnim sredstvima. Znači, recimo, hranom ili nekim lekovima što primamo fizički, u fizičkom obliku. Kao što je
naš Bog Isus rekao Bogu Božije, Cezaru Cezarovo. Znači, postoje duhovna sredstva sa pomoću kojih se utiče na duh, postoje telesna sredstva ili materijalna pomoću kojih se utiče na telo. Znači, to magijsko delovanje je posledica toga, recimo, našeg neznanja, našeg ubeđenja, svesti, kolektivne svesti, i tekako je moćno. Ali to postoji predispozicija. Ukoliko vi verujete u to, onda će to na vas da veruje, da deluje. Znači, recimo, evo, poznata je vudu magija, poznate su, evo, vlaška magija ovde u našim krajevima, koja je vrlo moćna, ali recimo vlaška magija deluje u onaj okvir, u okviru tih ljudi. I te kako deluje, oni se jednostavno imaju i sumanito ponašanje i paranoično i čine i teška krivična dela kao posledica toga, ali to je jednostavno delovanje te kolektivne svesti. Recimo, to ne bi delovalo na druge ljude koji su izvan te zajednice i koji uopšte na to ne veruju, jeste. Sa druge strane, znači, sve se to svodi manje više na ono, na tu našu sklonost, sugestibilnost, mada postoje takvi uticaji, i te kako postoje takvi uticaji, znači, postoje ta energija, energija duše, energija duha, koja može da se usmeri negativno, ali može da se usmeri i pozitivno. Svakako, tako da to je ona takozvana, može da se kaže, bela magija, crna magija. Mi uvek insistiramo, znači, kad radimo sa ljudima, recimo, kao što smo mi naviknuti sad u našem savremenom svetu, dođe čovjek i kaže, ja želim to i to, recimo, i kako to da postigne. Sad, ukoliko radi po instrukcijama našim, on će da postigne to što želi. Ali to bi moglo da pređe u crnu magiju, da optereti njegovu savest, zato što će da utiče na druge ljude u svoju korist, recimo na štetu drugih, ili da radi nešto što ne bi trebalo da radi. Zato insistiramo prvo da se čovjek shvati, da upozna sebe, da shvati i da koristi te tehnike da bi, recimo, unapredio sebe, ali u integraciji, u skladu sa svim ostalim. Recimo, da ne utiče na druge ljude, da ne utiče na njihovu volju, nego da jednostavno iskoristi te tehnike i mogućnosti da bi sebe shvatio, da bi shvatio svoju komunikaciju sa drugim ljudima, da bi shvatio šta u stvari određeni ljudi žele, kakvi su i tako dalje, a ne da bi uticali na njih da ih menjaju prema nekim svojim sklonostima, prema svoje volji i tako dalje. Što im je obično, tako lakše. Jeste, i to prelazi u crnu magiju, jer koliko god mi smatrali da mi znamo šta treba, pogotovo za druge ljude, i činimo nešto kao za njegovo dobro i tako dalje, vrlo često grešimo, jer mi ne znamo u stvari šta je dobro za drugoga, pogotovo mi ne znamo ni šta je dobro za sebe. Za nas, jeste. Hipno i teta terapija, kako izgledaju? Pa to je u principu... Kada se primenjuje? To je u principu slična stvar. Znači, to je autosugestivno delovanje, ali u dubljem stanju svesti. Kad čoveka uvedemo u dubljem stanju svesti. Sad bi trebalo da pojasnimo šta to znači. Znači, mi u svakodnevnom životu smo u takozvanoj beta stanju svesti, koje, recimo, evo, nauka klasificira kao po nekom kretanju tih moždanih talasa, koji se kreću, recimo, od 13 do 22 ili neki kažu do 40, mada to više je od 22 na gore, takozvano gama stanje svesti, ono strahovito brzo stanje svesti. Koliko je naš mozak radi brže, znači, to se vidi na aparatima, na elektroencefalogramu, toliko je i naša fiziologija ubrzana, znači, srce, krvotok i sve to, cela fiziologija radi brže, i onda je naš organizam opterećen. Ukoliko uspemo da usporimo naš rad praktično moždanih talasa, mi usporavamo kompletno stanje našeg organizma. Tako da, to su tehnike i načini kako da usporimo praktično ono naše moždane talase na određeni način. Znači, koliko smo u takozvanoj dublje stanju svesti, mozak radi sporije. Recimo, ispod bete dolazi takozvano alfa stanje, gde mozak radi od 8 negde do 13 herci, a ispod toga dolazi to takozvano teta stanje. Mozak radi, znači, od 8 do negde 4-5 herci. Ispod toga je delta stanje, ono stanje praktično, kako da kažem, dubokog sna, a teta stanje je stanje
praktično sna, REM faze, u tom stanju spavamo. Treba da shvatimo da koliko smo u dubljem stanju svesti, to toliko više deluje u tom stanju svesti, toliko više deluje sugestija, autosugestija i tako dalje. Znači, hipnoza je praktično uvođenje u dublje stanje svesti, uvođenje u duboku alfu ili u tetu, ali onda se čoveku sugerišu određene stvari koje bi mogle da deluju u terapeutske svrhe. Međutim, pokazalo se u praksi da je hipnoza kontraproduktivna u većini slučajeva. Zašto? Zato što jednostavno postoji raslojenost svesti. Čoveku nešto sugerišeš, međutim, ako postoji konflikt između dubljih stanja svesti, ono što kažu podsvest i svest, i ono i svesnog stanja svesti, onda jednostavno to deluje kao kontraproduktivno ili deluje trenutno, kao što deluje recimo trenutna operacija ili nešto analgetik da otklonimo bol koji nije uzrok već je posledica, isto tako i u toj psihičkoj sferi se dešava pomoću tih metoda da mi otklonimo praktičnu posledicu. Čovjek se osjeća bolje u tom trenutku, ali se posle javi remisija koja je mnogo veća. Znači, nismo došli do uzroka, nismo rešili problem onako kako treba. Zato se to napušta kao metod. Mi imamo metod interaktivne autosugestije. Znači, taj metod, suština toga jeste da uvedemo čoveka u duboko stanje svesti, znači u duboku alfu ili u tetu, ali da ga držimo svesnim. Prethodno, znači, sa njim razgovaramo, dolazimo do određenih saznanja i tako dalje, i onda kad ga uvedemo u dublje stanje svesti, onda jednostavno ne da mu sugerišemo, nego samo ga navodimo, pratimo, a on kreira svoje asocijacije, svoje vizualizacije i tako dalje, ili svoje sugestije, odnosno autosugestije. U tom slučaju je to praktično autosugestije. Svaka sugestija je u suštini autosugestije. Znači, ako pacijent nije sklon nečemu, koliko god bi mi mogli, mislim, da mu sugerišemo, to se radilo i zloupotrebljavalo u, recimo, u nekim istraživanjima i u nekim pokušajima da se utiče na čoveka pa da se stvori, recimo, savršen čovek koji će da sledi određena uputstva, savršeni vojnik i tako dalje, ali praksa je pokazala u određenom trenutku kad treba da povuče okidač, on jednostavno to ne uradi. Zašto ne uradi? Zašto što on nema sklonost prema tome. Znači, ako nema takve kriminalne sklonosti, koliko god bi mi sugerisali njemu i pod hipnozom, on u tom trenutku prelomnom neće to da uradi. Čovjek je vrlo složena stvar. Ukoliko ima sklonost, on će to da uradi. Znači, naš metod interaktivne autosugestije se sastoji u tome što mi prosto integrišemo ljudsku svest i nastojimo da čovjek bude u dubokoj alfi, znači praktično u stanju sna ili u stanju tete, međutim da bude svestan. I tako postoji ta kompletna integracija svesti, što je vrlo bitna stvar. I onda ne postoji nikakav konflikt i čovjek je praktično ono što se kaže iz korena se rešava situacija. Znači, i drugo što je bitno da se shvati, znači u toku tih naših tretmana i postupaka mi nastojimo da čoveka naučimo da on to sam radi, znači da ne zavisi od nas, da ne zavisi od terapeuta, nego da nauči kako sam da uđe u ta dublja stanja svesti. Boravak u ta dublja stanja svesti je sam po sebi vrlo blagotvoran, vrlo delotvoran. Mi treba da shvatimo da recimo evo u beta stanju svesti, to normalno stanje svesti, mi delujemo, mi praktično delujemo, mozak radi dosta brzo i treba da radi dosta brzo zato što rešavamo praktične probleme na hiljade svakog trenutka. Međutim, u alfa stanju svesti, u dubokoj alfi, mi dolazimo do određenih saznanja. Mi u beti ne dolazimo do saznanja. Ukoliko mi uspemo sebe da uvedemo u dublje stanje svesti, postižemo šta? Daleko veću kreativnost, zato što ideje i rešenja problema nam dolaze u tom stanju svesti. Znate, kad se umetnik, pisac, pesnik ili slikar ili kompozitor, recimo kad su u tom žaru, kad komponiraju, za njih ništa drugo ne postoje. Oni nisu u beti, njihov mozak radi vrlo sporo, ali ti moždani talasi imaju mnogo veći opsek. On praktično je mnogo, kako da kažem, lucidniji, mnogo svesniji,
shvata stvari onakve kakve jesu i jednostavno dolazi do rešenja. Ideje dolaze, znači, u tom dubljem stanju svesti. Sa druge strane, mi smirujemo kompletno naš metabolizam, smirujemo naš organizam, a sa treće strane, u tom stanju svesti, u dubokom stanju svesti, mi smo bukvalno bliže našoj suštini, bliže našem duhu, bliže Bogu, bliže univerzalnoj energiji. Kako god se to naziva. Tako da, sam taj boravak u ta duboka stanja svesti je vrlo, vrlo blagotvoran uopšte za ceo naš organizam. Što su pokazalo i naučne istraživanja. Znači, recimo, u slučaju transcendentalne meditacije, ljudi koji se bave sa tima, to je najprostiji oblik meditacije, negde po 20 minuta dnevno. Znači, oni su mnogo produktivniji, mnogo efikasniji, mnogo smireniji, mnogo manje skloni raznoraznim bolestima i tako dalje. Sve se to, znači, mislim, prati i dokazano je sa nekim takvom, po tim principima naučnih istraživanja. Ko voli dokaze, ima ih, jel' tako? Jeste, jeste. Dobro. Koliko su naši ljudi otvoreni za tako nešto? I da li ima zainteresovanih kada im predložite i mislite da tako nešto možda im pomoći? Pa mnogo ljudi su zainteresovani za tako nešto i tekako, pogotovo kad im se objasni. Znači, kad se tako nešto spominje... Da nisu informisani, onda su zatvoreni. Kad se tako nešto spominje, onda se sve naginje ka tome, ka nekim magijama, kultovima i nekim, znači, sektama i tako dalje. Međutim, mi im objasnimo da je to sasvim, mislim, normalna stvar, prirodna stvar. To su tehnike, znači, tu su izbačene svakakve, bilo kakve ideologije, simbolike, religije i tako dalje. Ne insistiramo na nikakvu, recimo, na prihvatanje određenih načina razmišljanja, na menjanje stavova, načina života i svega toga. To su prosto tehnike. To su vrlo moćne tehnike koje postoje bukvalno desetinama hiljada godina u svim civilizacijama u svetu, osim najmanje možda u našoj civilizaciji, i koje su se pokazale kao vrlo, vrlo delotvorne. Znači, mi smo izbacili one pretpostavke religiozne, ideološke i mistične i tako dalje, i jednostavno prihvatili te tehnike. To su stvarno vrlo moćne tehnike. Svi oni koriste, sve tradicije, sve religije, sve mistične strane svih religije koriste te tehnike, ali stvar je u tome što su sve te tehnike frapantno slične. Znači, oni imaju pozadinu, na različiti način objašnjavaju zašto je to tako, kao sve dolazi iz njihovog učenja, iz njihovog, recimo, shvatanja Boga i tako dalje, ali to u stvari su tehnike frapantno slične, kod različitih možda i možda u nekim slučajima i suprotnih tih ideoloških i religioznih gledišta, tehnike su frapantno slične. Znači, to su opšte civilizacijske tehnike, metode do kojih su ljudi došli, oni ljudi koji su praktikovali to bukvalno, znači, decenijama, hiljadama godina i tako dalje. Tako da, kad im se to objasni na takav način i odnosno kad se to primeni, pre svega čovjek treba to da oseti, i onda kad oseti, kad ga uvedemo u dublje stanje svesti, on shvati, znači, šta je to, a rekli smo, držimo ga svesnim, i onda on jednostavno doživi neke senzacije, neke asocijacije, neke stvari koje može samo da mašta o njima, da čita ili da gleda na filmovima. Međutim, shvatimo da je to sve nama dostupno, i tekako nam je dostupno. Mi smo pre svega duhovna bića, mi smo se od toga udaljili, ali u suštini mi vrlo brzo možemo tome da se vratimo, vrlo brzo možemo da naučimo. Znači, brže možemo da naučimo kako da sebe kontrolišemo, da smirimo i da uđemo u ta dublja stanja svesti, gde je sve ovde, sve sada, sve moguće, nego, recimo, da naučimo da čitamo i da pišemo ili da vozimo auto. Samo je bitna odluka, je li tako? Jeste, bitna je odluka i treba da se pridržavamo određenih, znači, ima načina kako se to radi. Način kako se to radi, naravno. Vreme je brzo prošlo, došli smo do samog kraja ovog našeg druženja. Svakako i sledeće srede ćemo se družiti u isto vreme od 11 časova i 10 minuta. Pripremit ćemo neku interesantnu temu. Možemo da im otkrijemo, a možemo i da ovoga puta ostavimo to kao jednu tajnu, kako bi nas naši gledalci sa nestrpljenjem očekivali i sledeće srede. Zadovoljstvo mi je bilo što smo imali prilike da i u ovoj godini nastavimo sa našim emisijama, i sigurna sam da će biti ovako interesantnih tema kao i do sada. Nadam se da, zadovoljstvo je naše.
Svakako. Ja vam predlažem da ostanete uz program SOS kanala. Nadam se da smo uspeli da na neki način dopremo do vas, da malo porazmislite o svemu ovome što smo pričali tokom naše današnje emisije. I naravno, pored toga, želim vam da uživate u današnjem danu. Prijetno! Budite uvek u top formi. Centar Regenesis za prevenciju, rehabilitaciju, sanaciju i brzi oporavak sportista i rekreativaca od povreda mišićno-skeletnog sistema, zglobova, ligamenata, tetiva. Pozovite Regenesis 011-2382-441 ili 064-945-4607. Svaki srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov.